Generalno, ljudi nemaju naviku razvijenu da piju tečnost i u sportu je to malo drugačije, moraju da piju i vodu, moraju da piju i sportsko piće. Onda ih učiš kada piju sportsko piće, kada piju tečnost, mislim vodu, da ne kažem da gase žeđ. I naučiš ih koliko, na primjer, što mi ne znamo, unesamo i mi i tečnosti putem hrane i što više jedemo jela koja su spremljena, jela kuvana, uneseš i tu tečnosti, pa unesem putem ove kafe koju sam popila tako jutros. To im negde pokažemo i kažemo, ok, ti si putem hrane uneo, na primjer, litar i po, ali tebi treba još barem dve da bi zadovoljio neke norme. Tako da ih učimo da pišu šta jedu i šta piju.